Kako bi olakšala kućni budžet roditeljima koji za nove udžbenike treba da izdvoje dosta novca, ali i zbog velikog interesovanja, turistička organizacija Vršac organizovala je još jedan sajam povoljnih udžbenika na kojem su đaci i roditelji imali priliku da po veoma povoljnim cenama nabave knjige za narednu školsku godinu. Cene polovnih udžbenika ovde na sajmu se kreću od 100 do 200 dinara i ima i dece koje razmenjuju ako pronađu za razred koji njima treba, imaju za ovaj neki drugi, onda se vrši razmena. Tako da svakako smo roditeljima olakšali pripremu za polazak njihovih školaraca u školu. Za jedan komplet novih udžbenika potrebno je izdvojiti do 15.000 dinara, dok se knjige pojedinačno kreću od 600 dinara pa nadalje, pa je sajam prilika da se znatno lakša i onako preopterećen budžet, kažu roditelji. Svakako je povoljnije ovako. Mi, što kaže, i prodajemo i kupujemo, tako da to što prodamo, automatski s tim parama kupimo, tako da generalno nekako to dođe na isto. Koje su cene knjiga? Cene knjige su po 200 dinara otprilike. 200, sve zavisi, imaju neki prodaju za 100. Danas prodajemo, kupili smo već polovne knjige od drugog učenika, a ovo prodajemo pa da nadoknadimo srpski, moramo da kupimo kompletno koja je cena 5600 dinara. I to je jako mnogo. Udžbenice za četvrti razred su oko 13.000 plus razne dodatne, mislim, to je nenormalno. Za nove knjige oko 13 i 14 hiljada. A ovdje sam kupio za sve predmete, pa negde 3.500. Osim cena koje su visoke, dodatni problem roditeljima stvara i promjena izdavača, pa se u nekim slučajevima ne mogu naslediti stare knjige, već đaci moraju kupiti nove. Prošle godine smo mogli da kupimo komplet polovnih knjiga, a ove godine srpski je izmenjen izdavač. Ne znam kome ide tako nešto u korist. Menjaju često ove te izdavače, pa ne važe knjige, što je bezveselo. Iako se na sajmu polovnih udžbenika ne mogu kupiti baš sve knjige, ipak sa ovakvom praksom, ističu organizatori, nastavit će se i u narednom periodu kako bi se kućni budžet bar malo olakšao.